Evo, dragi moji, u prethodnom videu sam vam pokazao kako pripremam nim ulje. Sad ću vam pokazati kako ja prskam. Možda vi to znate i bolje, ali vidite ovako. Znači, temeljno ispod lijepo okupati biljku da je zaštitimo od tih raznih nemani. Znači, nim ulje nije samo da štiti od insekata, nego štiti i od gljivičnih bolesti. Kao što možda ste čitali da možda lečite obolele nokte i ruke i šta ja znam, kožu, koristi se u kozmetici. Znači, temeljito operite svaki listić koliko god možete da dostignete. Nemojte se bojati, neće da bude ništa loše, možda bude samo dobro. Eto, toliko, pozdrav vama.